I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu i kao što možete vidjeti po naslovu, danas se malo kockamo. Kao što možete vidjeti, ovdje smo uzeli brda nekih različitih srećki, nemam pojma ni ja šta je ovo. Tipa uzeli smo neki čup sa blagom, znači ono do 3 miliona, što je realno sasvim okej. Nije neka nagrada, ali okej. Uzeli smo 3 ta čupa sa blagom. Uzeli smo onda neku super sedmicu, također do 3 miliona nagrada. 2 komada smo uzeli te, tako da ćemo da vidimo kako to funkcioniše. Onda neko ostrvo sa blagom, gde grebemo ove neke školjke, braćo moja, idemo na Bahame. Isto 3 milke. Može, ne bunimo se. E, onda dolazimo do ispunim ti želju, druže. Zlatna ribica neka. 7 miliona, alo. To je već nagradica o kojoj možemo da razgovaramo. I imamo još 2 neke različite, neka pun pogodak do 4 miliona i neki horoskop do 3 miliona. Tako da, realno, ovih 10 srećki puta 7, znači 3, znači 50 miliona ide, gasi, mi smo lagani, ne moramo više, snimamo za YouTube i to je to. Ko vas jebe? Zajebans. Ok, braćo, prvo ćemo da krenemo sa čupom. Znači čup sa blagom, pošto to smo rekli imamo 3 komada. Ajde da vidimo šta je ovo. Osvoj 200 dinara. Znači to nije ništa, jel? Trešnje. U koje trešnje donosi 102 soma? Šta je ovo? Čekaj, šta je poenta? Znači imamo ovu krunicu, 500 kinti. Znači idemo ovako. Šta je ovo? 2 soma ništa, srce, 100 kinti, jebe mi 100 dinara, detelina 11k, jebe ga ništa, imamo zvonce, koje isto soma dinara, ništa, i imamo ovo kopito, znači smo mi ništa, znači izduvali smo ga za ovaj prvi papirić, ali što da ne, idemo odmah sljedeći, grebemo, ne gubimo vreme. I to je to, idemo dalje, ajde da vidimo, znači šta je sad ovo, brate, tortica neka, mogu samo i ovako da izgrebem i odmah da se razočaram, znači srce, dobro, ovdje imamo dobro, leptir, ništa, što je ovo, neka sijalica, piše ideja, brate, znači su, ok, onda imamo ovdje zvezda, ništa, krunica, ništa, neki smiley, brate, poznat, wow, ok. I detelina ponovo sa 4 lista koja u ovom slučaju ne donosi sreću. Ajde da vidimo da li će čup sa blagom da nam donese 3 milke. Prvo dijamant, ništa. Šta je opehar? Ništa. Sijalica, ništa. Detelina, ništa. Šta je ovo, target neki pikado, ništa. O, čup, čekaj, čekaj. Čup, nabijem vas, 100 dinara samo, 100 dinara samo, ja taman pomislio, to je to, vrati, kupio jednu srećku, naložio se na max. Šta je ovo, kovčeg neki, dobro, znači imamo 100 dinara. Ok, braću, od ova 3 čupa što smo ovdje išibali, dobili smo 100 dinara, tako da ono nije loše, a mislim da je ova jedna je 100 dinara, tako nešto, ili 150, nije ni bitno, tako da za sada smo u dobrom minusu, realno. Sad ćemo preći na ovaj super sedmica. Ok, kažu, bilo kom polju ovdje dosvojimo 0,7 i dobit ćemo taj neki dobitak ili simbol x2 kao puta 2 i osvoji odmah dvostruki dobitak. Ajde da vidimo, znači, šta ovdje sve ima. Šta je ovo? 0,3, ništa. 0,6, ništa. 0,1, ništa. 12, ništa. 15, ništa. 14, ništa. Ajde, šta? Ok, ne vidim ništa. Šta je ovo? 9, 9, ok, nisam vidio. Šta je ovo? 10. Ovdje 13, 11, 16 i 0,8. Pije! Vidi ovo, druže, napravio sam ovdje smećaru Jones. Idemo da vidimo da će druga da donese nešto ili neće. Da ćemo imati više sreće. 0,8 ništa. 0,7 ništa. 0,7! Če, ne, dva puta sam dobio 0,7, stani malo. 0,7... To je znači naravno 150 dinara, pa naravno 150 i 150, pa da. 300 dinara, bože me sačuvaj, ali dobro, bolje išta nego ništa. A čim su oni nama sad dali ovdje 300 kinti, nema
sile da dobijemo još nešto, ali dobro. Opa, puta dva, to je puta dva, 100 dinara, znači 200 dinara i ovdje imamo 300, znači 500 dinara imamo na ovom papiriću za sad. Ajde da vidimo da li ćemo imati još neku sreću ovdje. 12, ništa, kec, 14, 15, 13 i 0,9. Okej. Okay. Znači, u principu, ovdje smo izvukli 500 kinti. Znači, ovdje imamo 3 srećke i ovdje 5. Znači, ovdje smo imali 100 kinti i ovdje 500. To je već 600 kinti i faktički smo neki 100 dinara u plusu. What? Otprilike ili na nuli, tako da nije loše za sad. Moram samo da naglasim pre nego što krenemo dalje, braćo. Ne podržam kocku nikako, znači da znate odmah da ono ne kupujete ove gluposti jer ne možete dobiti. Ha, će ono neko kupi, dobije 3 milke i spišam iz usta. Sljedeće ostrvo sa blagom. Ajde da vidimo šta je ovo, 26, 27, znači to su srećni brojevi. Znači, sad ćemo da vidimo. Sad imamo ovdje 20-ku, vjerovatno ništa. Ovdje imamo 28, 25, 15, 0,2, 0,1, 16 i 4. Ovdje treba 28-ica ili 0,2. 0,3, 0,5, 0,1, 29, ok, blizu. 27, gledaj, koji se na 28. A 100 dinara, logično. Šta si se primio, majemune, ko da sam očekivao više. Dobro, znači na ove dve smo dobili 100 dinara još. Sad ćemo da klepimo ove dve koje su ostale, neki pun pogodak i horoskop, pa ćemo za kraj da ostavimo ovu od 7 miliona. Ajde da vidimo prvo ovaj pun pogodak, neko kuglanje. Srećni brojevi su 33, 25 i 19. 23, 0,2 nemamo. 0,9, ništa. 32, 33 ovdje mi imamo. Au, brate, 32, 31, nama treba 33. Ono nikovo, klasika, 20 kec i 16, dobro, na ništa. Ok, znači više mi ništa nije jasno šta sam osvojio, šta nisam, šta uparujem, šta ne uparujem. Da vidimo sad, znači šta sad ja grebem ovako. 27, 20 banana, logično 20, 21, 22. Zašto bi dao? Logično, 26. Ajde da vidimo dalje. 0,6, 0,8, 13, ništa. 30, 11, ništa. 28, ništa. 12 i 0,5, mada. Nismo dobili ništa, zato sam ju za samo pojedan. Reši, glupane bre. I idemo, braćo, za kraj ćemo ove da malo izgrebemo od po 7 miliona. Cenim da ćemo ovdje dobiti nešto, garant. Ove mi deluje onako najzanimljivije, ali obzirom da najviše daju, logično, nećemo dobiti ništa. Dobitni brojevi, 14, 7 i 21. Aj sad da vidimo šta ćemo mi da dobijemo odavde. Znači 14, 7 ili 21. 20, jel me leraš? 29, ništa. 34, ma ništa. 10, ništa. 31, ništa. 25, ma kak. Šta je ovo? 0,2, ma ništa. Šta je ovo? 24, ništa. Mislio sam da ćemo dobiti nešto, ali okej, ajde da provjerimo odmah i ovu drugu. 35, 20 i 19. Da mi sjebote izvučem, ali bi pevo sine, klip bi izašao, napio bi se kao bulja. 18, 26, ma ne vre. Šta je ovo? 10, ma naravno, ništa. 24, ništa. 33, ništa. 25, ništa, mo kaki, ova nas buši kao magarca, brat. Ma kaki, 17, ma kaki. Ova posljednja 7 milki nas izbušila. Lepo sam ja rekao, naravno, čim daje najveću neku nagradu, logično, nećeš dobiti ništa. I to bi bilo to, ljudi moji. Od koliko smo ovdje pukli više od, ne znam, ono, 2000, ne znam ja koliko smo dali, malo manje. Dobili smo tipa 600 dinara. Prilike, ako sam dobro sračunao. Ali ono što je najbitnije, to je da je nama bilo zanimljivo. Ako se vama sviđa ova vrsta klipa, ako hoćete da grebemo još srećki, tipa da za sljedeći klip uzmem još više komada, razvalite taj like ili napišite mi u komentarima, tako da ću vrlo rado ovo da radim. Tako da, braćo, ako vam se svidio ovaj klip, a ako nije, a ako želite još ovakvog kontenta, razvalite taj like, razvalite taj share i subscribe, a mi se vidimo već u sljedećem videu. Ćao!